Vasići, šta mislite, koliko će ukućani izdržati samo na šejkovima? Pa do kraja će izdrži, brate. To ti garantujem. Brate. Neće da potroše ni jedan cent, a izdržat će do kraja, to vam ja garantujem. E, ali ja čujem, brate, kako oni kažu i kad pogledaju cenovnik, a ono, gledaju i jede im se i oni kad vidu cene kažu, au, koliko je skupo. Jer oni, brate, nisu prošli i ne znaju za te cene. To njima je mnogo, a više što su seljaci nego što su građani. I njima je to prevelika cena. Kad čuju za cenu, odmah begaju. Kad bi onda...